Sama vrednost ovog projekta je oko 22 miliona dinara. Kao što ste čuli, realizacija je počela prošle godine, evo ove godine kompletno projekat završavamo. Ove godine se radi saobraćajnica negde oko 450 metara dužine. Kao što je gradonačelnik rekao, rađen je ovaj, iza nas ovaj potporni zid prema Gradišničkoj reci, koji je ovaj, sa jedne strane trajno zaštitio ovaj novi asfalt, a sa druge strane dodatno proširio postojeću saobraćajnicu za nekih, čini mi se, metar i pol otprilike u ovom delu iza nas. Takođe smo uradili i uredili kanal koji služi za odvodnjavanje vode, ujedno za navodnjavanje bašti koje meštani imaju u nižem delu naselja. Nivelisali dakle taj kanal kako, kako treba i uradili jedan potporni zid, tamo možete vidjeti takođe u onom najužem delu puta, tako da smo i sa te strane dobili i bezbednost, a i proširenje puta u tom delu, kažem, za nekih 50 cm najmanje, a u tom delu je, kažem, i put najuži i najproblematičniji. Danas, dakle, asfaltiranje se završava, ali se ovim ne završava investicija u selo Gradišnica, kao što je već i najavljeno. Mi trenutno radimo projekat za spajanje sela Gradišnica sa naseljem Šagirne Voljenice. Taj projekat je trenutno u postupku dobijanja lokacijskih uslova i za nekih mesec do meseca bit će gotov, a takođe planiramo da iz programa radnog održavanja ovaj, asfaltiramo i neasfaltirane sokake u ovom selu. Tamo imamo dva sokaka u onom prvom delu sela i ovde jednu ulicu, tako da ćemo to sigurno u narednom periodu na pravi način završiti i mislim da meštani ovaj, mogu biti zaista zadovoljni zajedno sa nama celom ovom investicijom i svim planovima koje imamo za ovo selo. Takođe na kraju da se zahvalim meštanima koji su zaista imali smo dobar prijem ovde i apsolutnu saradnju sa njima tokom izvođenja radova. Imali su i oni razne sugestije i predloge, ono što je bilo tehnički i finansijski moguće mi smo uvažili, uradili i mislim da zaista možemo da svi zajedno budemo zadovoljni.